Aj, Kako sto kušiš? neće, majde da sebeš, nema veze, snaćemo se. Opušta to, aj probaj. Aj. Aj sretno, brate. Opa. Bušim, bušim. To je to, samo od sebe, a? Jaba. To je to, to je to. Moram malo pušiti. To, to, thank you guys. Še nemojte pisat sjebače, molim vas, nabijate malera, vjerujte mi ljudi. Okej, okej. E sad tu trala 100%, to vam nekako ima logike. Šta je u tom sefu? A, u sefu je vjerojatno kartica za sef. Za vrata. A, šuti? Jel možeš ti pogledat, ajde. Uđi vamo da svojim teškim trenutima zagrlimo. Što mi nešto uoči? Hello, šta stoji to? Nešto stoji to. Okej. Evo je kartica. Dobio sam karticu. Eto je to. Sad ovdje dođu do vrata. Sad kontam, gdje će se taj laptop trebati? Kartica ili USB hack? Provukao sam. Dobro. I šta je sad ovo? Au, ne znam. Aj, kupi ti to. Probim zlato. A gdje treba laptop sad skoro izbušiti? Morat ćemo uzeti termalnu. Moram izbušiti ove sefove. I ovdje će nam treba termalna bomba. Putine! Reci, brate. Moramo imat termalnu bombu. Ne možemo otvoriti vrata bez termalne. Jel imaš termalnu? Imam, brate. Ko tu priča? Pantela, di priča? Šta si rekao? Da, mislim da imam, samo sekundu. Okej. E, a što ovaj debeli Yoda ovdje po banci, a? Zato što mu ne drži niko pištolj osim mene, ja pričam tamo s policijom. Okej, ja ću krenut bušit ove sefove. Si ti uzao svo zlato? Da, da, 45 pologa. Okej. A, treba i mala bušilca isto. Op, op! Sad ga. Slami ga, slami ga. Kako pal? Dobro. Okej, okej. Šta pričaš sad? Bra. Dobro, dobro, neka kesica. Kako krade baba, vi ka... Kako krade baba, cilo. Baba ga trpa. Aha, ali ga trpa u torbu, brate. Nije kako krade. Ko da mu je posljednje jeo, cilo kako. Čapio, brate. Iskusno, iskusno, brate. Iskusno, vidi se da zna. Bilo Pink Panthera, brate. Vidi se da zna. Ajde ti njemu reci na radio, nek on donese više od jedne termalne za svaki slučaj. Treba samo jedna, to samo istopiš se i to je to. A mislim da čak ni nemamo više od jedne, brate. Jedna, samo da pukne vrata. Okej, ovo smo otvorili. Što je ovo? Brate, probio si zid. Što? Probili smo zid banke, brate. Kakav zid banke? Rebate da ili ne? Što me jebeš, kuras? Kulim se svim. Brat je polomio banku na pola. Sad kad se sruši zgrada. Treba. Lako kada je broj dat, nema jače priče. Sandi, ja nemam pojma za to, faka ne znam, kojiš, nemam pojma, buraz. Faka ne znam. Naka, držiš pištolj? Naka. Ubog. Uda, mi nisu Naku ubili, čak. Nisu, tamo je. Tjebote, dane. Evo,
Pa daj se samo... Timbu, vrate, polomili smo banku na pola. Šta te... Evo vam, evo vam na podu termala. To kralju. Brate, pati da ne pogineš, šta znači? Jel, okej, okay, sad... da bušiš ove, brate. Mogu ja da uzmem nešto, ajde, molim? Uzmi slobodno. Ali sad, odmaknite se da stavim termalu. Ajde, brate, ajde. Držim vrata. Joj, je ovo dobro. Ja bi ovo svaki dan radio. Možda ne puca ovo. Evo ga. Čekaj, pokupim lovu. To, kupim! Evo, vidi šta imaš obit, brate moje vise. Oooj. Pa meni lova samo da ne, ćete, brate. Ne, nemam pušilicu više, fuck! Ti piši glipo, a? Treba nam još bušilica, Buraz, ali mali bušilica, ne velikih. Treba mi još 3 bušilice male. Ako to nemaš u kurcu sam, ne mogu izbušiti ove sefove. Kog zabija? Putin? Ja. Putin? Dobro. E, podgona je debeli. Okej. Okay. A drži pištolj. Ubrzo stiži. 100.000, ti? 89. Ali imamo 45 zlatnih poluga. Bomba. Ja imam 5 zlatnih, 4 dijamanta i još, a ne znam šta ćemo ovdje dobiti. Još, a čekaj, ovo je sve jedna, brate, se može... Brate, nama treba ja mislim da se sve crvene. Crvene, da. Tri, Četiri bučevic. Ali jedno već imate. Nemam, otišla je, kužiš. Al male, ne ove velike, već ono što si mi dao prvi put. Da. Može. Pantela pobjego, kakav je to rotarde. A ovaj laptop nam uopće nije trebao, je li moguće ovo, Buraz? Da, ali onda ne znam zašto. Treba nam ovdje napred možda, Da, ko zna šta još ima, jebote, ovo možda nije sve. Jeste otvorili sef? Ne, koji sef? Jesmo onaj sef, ali smo dobili tamo karticu samo. Šta ste vi tu stali? Aj tamo! Ja sam rekao zato što je debeli pobjeg. Aha, otole okay, ne mogu pobjeg. A šta se u malu sebe ostavio ga? A hraj mene da mi je toplo, ladno mi nešto. Slabova jakna, ispada peri iz nje. I kako ti se sviđa moj prijatelj, jel zgodan? Baš se vidi, nisi ti koji ti bogati. Pa dobro, lijep ste svi ono. Isti se. Jel ovako Suski simpatičan? Normalna priča, da, jes. O čem dobar ste pričao? To... Šta te kurac boli, ja mislim. Ne napada mi. Ko je glavni ovdje od vas? Mi. On je glavni. Svi. Vas dvojica. Svi. Ne, ne, on je glavni. Ja sam glavni šalic. Dobro. I on im je ono rekao koliko da dođem. Ne, skiraj, ti zove mene na telefon, sve ćemo smije dogovoriti. Ne, ukoliko ona rekao da dođe. Šta govoriš? Onaj, tamo, malo tamni, te boje. Ništa, doćeš gori, kad treba ne, zove me na telefon. Pa ne znam ukoliko da dođe. Pa zvoli me, pa ćete reći. Dobro. Za pola sat vremena, pa ćemo srijed gore, znači šta će. A šta imate kao sastanak? Debeli pobjeg ako da ima 63 kila, boh te posra, to nikad vidio nisam. Ja izašao čovjek kroz ventilaciju, usalo ga. E, ovaj nam je nestao. Kuko je. Čekamo bušilice, jel? Da. Ovaj dobio 300, 200, ovaj, nema ga više. Zanima je samo koliko sve zlata. Što ga nema? Nemam. Koga, debelo? Da, ne znam ni ja, nisam nikad nesto zlatne poluge dobio, ono, jebote. Već je sele i to. Ali sigurno su skupe. Skupe. Imamo za sad 50 komada, pa ćemo vidjeti. Ujebote, to je dobro. I ovdje isto budu dijamante i zlatne polije. Možda dobijemo još nešto dobro, ko zna. Jel možeš ti pokupiti ove pare, ne možeš, ali? Ne, šta vi niste uspjeli pokupiti? Jasno, čisto da vidim, jel možeš. E, jel ide? Da, ubrzo. Nisam s hidrom, brate moj. Okej, no worries, bro. Lagano. Oko ima ovih crvenih. Čak jedna je bušilica po jednom redu ili... Nemam pojma, jednu sam tamo iskoristio i crkla je.
A koliko su obio ovih crvenih? Pa ja vidiš, 1, 2, 3, 4. 4, onda možda jedna je za 4. Pa da vjerovatno je, jer vidiš da svako ima 4, 1, 2, 4. 4 bušilice nosiš, jel tako? Da, da. Top. Onda ćemo, ćemo po dvije da brže, jel? Može, može. Dobro je ovo. Ovo je ekstra ljudi. Mislim da ćemo dobiti dosta para. Ove zlatne poluge me interesiraju, nismo nikad to dobili. E, kako? E? E? Vidio ovog iza tebe hands free, nešto se kuprcavi hands free. Šta? Ne znam li, jel se zove hands... Ej! Jel se ti zoveš hands free? A ne. Što ne? Samo ruku? Sam na građevini otkinuo ruku, slučajno. Suči, misliš ruke? Ti ruku, oba dvije ruke si ti otkinuo. A ja. A na čemu to sad nosiš? A ti? Ti? Na odjeći ga. Da. Ja, jakni, jakni. Mogu privatno što pričati tamo. Sa mnom? Ja. Jok, sam... Bo, a. Možeš. Dođi. Ja. Može jedno pitanje za ova. O, opet neko mene zove. Samo sekund. Gepeku imate svi po jednu brzinu. Reci. Daj mi reci jedno brzinsko pitanje. Ima dvije da znate, jebi ga. Nemam četiri. Ajde, imate jednu u brzinsku Gepeku. Da, sam poznat. Dobro. I mene malo varaš, jebi. Jesi ti bio slučajno onoj dole mehančarskoj? Ne. Što je onaj rekao jedina ispravna? Ne. Jesi teško buči? Nebitno. Greška. Jel to to pitanje je, a? Ne. Da te pitam još jednom brzinsko nešto. Pitaj! Bi li se ja mogla s vama sprijateljiti ili nešto tako? Alo? Halo? Halo? Uzmi bučaricu iz gepeka. Evo, evo, idem. Ćao. Ćao, kako ste? Jesi teško buči, brate? Možeš, možeš se sprijateljiti samo sa mojim prijateljem. Jesi teško buči, brate? Ne, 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 ne. It's really easy, man. Ok, ajde, pro. Koji ćeš? Evo, ja ću ovaj. A ja ću ovaj. De, dajte meni tu bušlicu, ej. E, ali ja imam sam jednu. Kako? Nemam pojma, jedna je u gepeku bila. Kako se buši? Izbuši to, čomar obam. A kako se buši? Buši, buši, ono. Na foru, brate. Može biti da je policajka, je, može biti da je policajka, nije ova muljena, ona nema zlatne poluge. Htio da skema je. Može biti da je policajka, da. Šta dobijate? Dijamante. Dobar. Bura, zove su dvije prazne jebote. Imam sam... Pušilice. Buras, pa koliko pušilica donio? Dve. Dvije, brate moj, nemam više. Buras, fale nam još dvije. Pa jebi ga, brate, šta je to? Koje su to pušilice? Koje su to pušilice? Obične, male, ne velike. Hiltovka. Gdje se kupuje to? Gdje se kupuje to, putine? Kupuje se. Pravost. Pravi se, ne kupuje se, brate moji. A u šta onda ostavljamo ove sefove, nećemo i ni obijat, a? Ostavljamo ta dva, da. E, ali možda nije to to, men se ne čini ko da je to to nekako. Jer ne znam šta s ovim laptopom, kužiš, nisam ni otvarao laptop. Možda je laptop za glavnu banku. Može biti. Kapiraš? Okej. Okay. Možemo. Jesi paša, e sad sam bolje, sad sam bolje. Ćao! Kako si, brate? Ej, tako, hoćete vrlo. Ej, tamo da ti drugi. Brate, možeš sa strane, ja te pitam što. Jeli? Hajde sa strane. Koji ćeš? Hajde. Dobar večer, gospodo policajci. E, bog, bog. Kako ste? Odlično, vi? Ići ti imamo, heli. Mi smo poprilično dobro. Vrlo oslobođeno. Ima dva. Fino, fino. Pa može, ovakve. Mi smo jednom trenutku imali četiri talaca, sad ih imamo samo dva. A nek ide i ona s nama. Što se desilo s ovim dvoje? Slučajno smo ih ustrijelili. Ona... Da. A jebik.
Nije, nije, ne, jedan je ovaj... Ne moraš, budećete se vi... A, ispario ono. Znaš kako, ma vratit će se možda. Najbolje da mi bude on kao za presjedanje, ono što... Dobar dan, načelniče policije. E, dobar dan. Eda se, meni ovo što ste vi? Pink Panteri su ponovo tu. Ja sam ušla, eto tako, evo želo da... E, što ja ne mogu jest, ljudi, e. E, aj drži, dolazim za trenutak. Bolo otpam srednji prsta. Doću ja ću i pridržat, samo da napravim boombox. Ne, vidim. Samo ću treći, pišta ovdje mora sklanuti. Onaj, vidi brate, taj je laptop, malo smo se zeznuli. Zašto? To je ipak za glavno, mi smo opremljeni uskoro. Burac. Ne, vezi, ali ove poluge su jako, jako skupe. Okej, to je dobro, ali burac šta ako padnemo s ovim laptopom, jebote. Zato ćemo gledati da ne padnemo, brate. Ne smije opas. Ne, a neće, pa ne brate se, brate. Nekako moramo to na foru. Aj neki neko predrži iz otpada ovdje. Ili da zvone u nekog da dođe ispred na foru da mu probaci, ovako, ne znam. Da, ne znam, ne znam kako ćemo. Da zvonim Smokija malo da dođe. Da odem da ustrelim još jednog. Nemam pojma. Ne znam kako je, jer ovako vrata 50. Ma haj ne, nebitno, iskraftat ćemo ga. Ma proćemo, ajde. Znaš, treba samo 100 dragulja, zato trebamo jedan zlatar odrad za to. Ova crvena mi je sumnjiva jako nekako, k'o da mi je neki undercover, naš. Puno pita, jel? Puno pita i puno zna, naš. I direkt pregovore. Više ona reč baratala s pištoljima. Ide pregovore. Ajde, ide. K'o ona? Nije da ubijem, a? Nemoj. A, da ga upucam u glavu. Nemoj. Kako ti dobar čovjek, što sam se ja iznenirao. Da su oko iste cure borimo. K'o? I ja. Kakve cure? Nemaš curu u ovom gradu? Ne, ja. Dobre. Znaš ovako, neka tako i ostane. Jel ti imaš? Mi smo malo... Pa imam danas, da. ...nekih uslova. Danas je našo. Zove se Marija, policajka. Uff, kako je dobra, a? Koja je dobra? Nemoj da mi dirati, nemoj da mi dirati. Crvena. Ovaj... Nemoj da mi dirati. Ova, jel? Ne znam, nijak sam dio neća. Koja bola? Ne ova kak je ovo, mogu da mi ninišem odlo, pomeri se, imam mi glavu, može? Nemoj. Mogu da ubiti ovo hands free? Ma može. Pa pobij hoboje, bre, nabre. Tečki! Da sklonite. 0800, bez GPS-a. Mi bismo, znači, bez blokiranja skokova i bez krvničkog udaranja, to ne bi... Bez blokiranja skokova, bez krvničkog, ali bez udaranja ikakvog. Vratio je se ovdje što je se ispario. Jel se vratio? Super. Dobro. I sad ne znam, pa dobro, to bilo vidi, to razumiješ. A nije ova žena, to je ona Capone. Ja sam spreman sve. E, ajde vi razgovarajte tam preko ceste, molim vas. Ajde, u vozila sjedite, fino, ajde. Sjedi mi u vozila. Pa moramo tauci, mi sakar moramo tauci, ima više tauci. Koliko se desi da, ali ne namjerno, nego slučajno da upadnemo u vodu. Jel se čujemo na radiju? Nam date par minutica, onaj, vremena da mi skontamo gdje ćemo izroniti, šta ćemo danas ne pucati ovdje. Ja vam mogu dati u vodi 3 minute. Nakon 3 minute pucamo. Tako da možete poručiti svojima ovima. Znači, ukoliko upadnete, pogotovo ako je namjerno u vodu, nakon 3 minute ćemo pucati. Jel može? Pošteno. Eto, dogovoreno. Pošteno. I eto, ne znam, postalo nam ništa, mislim ono. Imate još dva ako vam... Mogu ja da kažem jedan uslov? Može. Načelniče, javite na radiju svim policajcima da su se Pink Panteri vratili u grad. Kažu, Pink Panteri su se vratili u grad, znači ako ih navatamo, to su vam Pink Panteri tamo otvoriti. To je jedan od uslova. Okej, mi smo spremni. Evo, samo ako možete još 2 minute pričekat, dolazi nam crveni, ima problema nekih. Može li još taj zadnji uslov da bude da baš taj crveni ne ganja kotir? Ne. Ajde jedan oslov da bude, stvarno nemoj molim vas te tazere, brate, da ono imam slabo srce, ono. Ja isto imam slabo srce. Ja isto, baš mi je slabo srce. Ništa, onda ćemo pištolje. Imamo lakše. Imamo oslov da svi odložite svoje tazere na pod.
Ne, ali gledaj, samo pazi ovako. Evo, dogovorit ćemo se, ovoga, neću jesu, vas tazat. Zaspala baba na bankomatu. Vi kad izađete iz auta, nemojte imati oružje u ruci. Okej, pošteno. Znači ovako, ljudi. Bez tezanja, ako budu on foot, samo tackle. Ukoliko vidite oružje u njihovim rukama, možete neka pucaju. Gledaj, babe, je, zarodila na bankoma. Evo, ja vam mogu moje oružje dati. Ne, ne morate, ništa ne morate. Evo, ostav to. Znači, dogovorimo se. Moje ime na njemu. Puste vi njega, on je tako se smiluje brzo. Loha. A šta je s ovim gospodinom izašao spava na bankomatu? Evo, došao na... Malo, ja mislim da je došao crveni. Gdje se ja stan ga odmah ja crveni tu si, kod devetnica, šta je ovo liko? Možemo, možemo, a? Hoće on dolaziti ili? Ne, ne. Ovo je Ferrari. Dobro, ti si došao, da. Tebe se očekao. A ja moram s tobom. Možeš i sa mnom! Evo, ispunili smo vam i uslov, neće vas crveni ni hvatati. U redu, možemo. Sjedajte u auta. Ne morate ganjam. Sjedajte, ej! Sjedaj! Kako je? Šta kažeš, oprosti? Kula, boys. Ne mogu stat, ej! Gdje ćeš ti? Ode odmah, ušta da iđi! Plani oružje, da te pucaj, ako imaš oružje. Ajde sad, ajde sad. Skoro pa si me pregazio. Eto. Okej, recite mi, zašto nisi na radiju? Jesmo, brate, kako nismo? Jesmo, radio. Provjerite banku da nije neko ostao. Agent P, jesi tu? Okej. Tu. Što se spremi? Ja si u policiju. Jeste slikali auto i tako? Joj, ovako prođemo, ljudi bit će... Meni slav, baby! Čujemo! Da se čujemo. Čujemo! Čujemo se! Baci oko na gepek sam. Please, to. Nema toga. Nice. Sad ti, ono, bez veze. Možemo li? Naravno da možemo. I odošmo ljudi, pa vi neka ove talce. U kom sad ovo? U frci sam teško. Daj... Iva Krišto, fano sam u četvrtu. Hvala Iva. Crveni, vi baš biti slobodni, što možete ići. Mogu samo maknut pištolje za ruke. Eto, imao je konak, pa ti ne označe novac. Ma čim izađem. Prešćemo nas dve. Ma ne opet naradim. Okej. Ma nema veze, brate moj. Pa nema, čakam znak da je. Jel može, gospod? Pitaju da li smije da krenu. Evo ga, crveni. Još malo, sekund. Došla crveni, Ovo će biti sjebano, Počeli bježat. A? Možete krenut. Ajde, momci. Biće ovo jedna patnica velika, ali sretno, familijo. Ste rekorde i zadamo, brate. Joj, daj ga, daj, volite. Uuu, isporučite pljen kupcu. Lagani smo. Burac, ovo je top. Da, spremno to sve. Gdje je kupac? Kupac, brate, sad ću treći. Eno ga, ovdje u centru, kod 769, ispod onog mosta. Jebote, ljudi, dugo nisi imao tremu. Jebi ga, prva bankica je pala, našto je bitno da smo uspjeli. Pa sve meni vali da vozim, a? Ako je našto u crvenu, a? Joj, zamislite glavnu banku, glavna banka će biti kaos, a imamo stvari za glavnu banku, joj, moramo to organizirati. Ne radi ništa, ljudi, kako treba. A vrati ime, nisi to... Mora ti radi, šta ti ne radi? Inventor, ja? Je siguran da ti ne radi, kak ti ne radi, mora ti radi. Javi prije nego dolazite kod mene. Hoćemo. Ma radi, nek znaš šta je fora. Dual monitor me jedan još nekaj, pokazat će kasnije. Pokazat će kasnije, vrti. Idi udari, idi alt enter jednom i alt enter drugi put, neće ti prolaziti. Ne,
Opravo niđe. Posljedice. E! Spreman ga. Šta se fokusirao toliko, nešto se ušutio? Neće, brate, imam aritmiju, buraz, ne ste mi nabijeli, buraz, tenziju. A hajde, šta je? Ako padne, ima palac na prvu banku i u gradu. Ne možda padnemo prvu banku. Najbitnije je da prođemo prvu banku. Tako je, i da prvi prođemo u banku. E, ali ako ništa, ja sam nam 89.000 spasio, stavio već na banku. Uuu, top. To sam uzvao ni čistih nešma. Ostao to za sebe, to je baš... E, fala Šibio. Ja sam naš patio 104.000. E, to već nije baš, svakom 50. E, 30%, ali moguće? Da, sjebali. Isu, what the fuck? Pa je ovo bule. Ti ste vi sigurni da je auto ovaj okej, okay, a? Nije bre auto full tune. Pa što da... niste to rekli? E, nema ti to veze više, nemaš više armor da buđiš. Armor kakav ti je takav ti, brat. Buros, pa ovo je pre loše. Vid ovo, e. Znam, mi moramo odmah tamo. Moram odmah. Mi moramo odmah do tebe. Mi moramo odmah tamo. Buros, armor na auto nam je u teškom kurcu, e. A možete krenuti. Isuse! Armor je kritičan. Ovo je baš loš armor sad. Prati me, samo stani. Imamo samo jedan auto, jesi ti spreman? Ja sam spreman. Kako su oni izgubili jebote? Evrat. Joj, ne, tu. Nema se. E, jebika. E, to je ovaj se sjebio, neiskusno. Pa se tu da nadvrtimo, vratimo nije. E, tu sam danas upao, zato neću da vozim. Aha, zato si ti rekao da je, zato, a? Zato sam se iznervirao, ne bi ga danas sjeo za vola, nema bolje. Evo, putine. Tu smo. Bravo, doktore. Presedajte. Vozi ti. Prošli su, to je loše. A vi ga ušurli, brate, putni fans. Sjeban je ovaj buraz, sjebano smo odradili ovo s kamionom jebote, spor je kamion, morao smo nekak to bolje, tiče. Ja sam je fora što nam je Putin pao. I što backupa nemam, a prođemo, prošli smo. Crveni helikoptere. Al samo crveni helikopter. Moramo ovo brzo se razdvojiti, ima i Mustang je iza. Sad ćemo ovo. Razvoj se. Bravo. Bura, svi nas prate, e. Baš me čudi. Na vama je heli, a? Putine, jesi ti pao, a? Da, njega su. Nije. Ne? Ti, treba kola, nisu, Putine. Kola nisu na aerodromu, da znate. Jel me jebeš? Ko ne? Kako ne, pa što nije zaključ auto? Jesam, nisu ni tvoja, ni ničija. A, what the fuck? Ti, pa pričao sam ti što je to tako. Prije smo krenuli. A, ujebote, to je loše. Ako nekog vremena, ako se ne približi nikom, ona malo ispari, jebih. Kak vi stojite, jel vas prate Iko? Ne, ja sam čist. Ti si i prošao. Da. Kako Putin nije pao. Ajde, mogu sam ipast onaj u pomoć vam, a? Kako brate? Sad ću ja zuzem Audija, nema brinuš. Nije meni do tog brate, nego onaj... Na jopak. Ti nemaš heli na sebi, taj da prvo neš napravo. To je dobro. Al tebi ja mislim dobar armor. A nije nego ja mislim da je korveta samo preteška, brate, znaš. I da vam je sve to do kraja čuo. Kaka, ne može iz auta da izađe, ljudi. Koji kurac? Kako što može da izađe iz auta? Ne može. On mora da trepne, brate, jebi ga.
samo što se sve. E, eksplodirao, korveta ti je eksplodirala. Jel? Da, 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 da. Korveta je eksplodirala, e. Bravo. Bravo, doktore. Jebi ga, jebi. Okej, ponovo se ja pojavljam na terenu, šta ćeš? Koji kurac, opet je tu korveta. Ne bro, kada eksplodirala, ne znam da vam, no? Ne znam je li eksplodirala ili sam stavio, ali... Ja mogu negdje motor ostaviti ako hoćete. Gdje ste vi? Pustite, znaš šta uradi, brate, ljubite, brate, uzmi je 36, ugradi nitro, ja ti uradim onaj skok, brate, na autoput, neko uga presretne kod tebe i pičite autoputom 6. Sani nabiju za fix, a? Ne vjerujem da to napravio, nije toliko isvara od... Gdje ste vi? Jer ja, jedan ti je prošao. Imaš ih ovdje, tu si sjebo, jedan ti je iza. Jebi ga, kurc. Sam jedan imaš na sad. Ali ovdje imam, nema gdje pobjeć, bo tu na skok. Na brzinu su... Ček, jeste vi pobjegli? Ma da, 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 sad ću ja vas zasparšati. PD kanale... Šta je sa nakom? Nemojte u PD kanale. Pa jebi ga, tu uzmo trenutno. A brate, sreća pa vidimo ovdje šta. Sad će ovaj skok gore da izađe. Ja, već sam se vidio kak sam se... Da, ja još ovaj... gledam zapeć tamo je. Da, da, znaš kak bi se to desilo, brate. Evo, zbog ovoga me nervira auto, brate. Čekaj, niski proć. Dva Mustanga, heli. E, a šta misliš ti čo mi da odeš riješit lokaciju onu? Riješio. Koliko zdobio? Ne znam. Samo da parkiram kola, da vidim to. I dolazim po vas da vas čupam. Okej, okay, okej. Okay. Gdje je Putin? Jel Putin prošao? Je, a di je, šta si rekao, šta je s nakom? Evo ga, ali ne možeš izaći iz auta. Koji kurac. Nek trepne. Sad se tu. Da, da. Motor negdje ostavim. Brate, šta kaš? Imam motor ako treba negdje da ga ostavim. Crosser? Ne. K2. Ja, ovo nemam pojma. Da probaš na motor, ne? To je onaj kao sportski, jel tak? Da, da. Mene tek što jel dobar ili random neki, a? Pa onako, dobar, okay. Dobar, pa, okej. Okay. Sok sam on. Pa može, aj, ostaje ga, preću ja na motor. Jel imate teksture normalne? Ne. Da, da. CID? Ne, ne, meni je katastrofa, ba. Mislim, ono vidim sad okej, okay, ali u nekim dijelovima sam. A ko je motor? Znači dođem ja po vas, znaš gdje IZ? Gde? Po štelu, ako upodem da ti je proplašen. Aj vidjet ću. Da, dobar je IZ, dobra IZ. Gdje će ti za motor, samo da... Cola fana subu. Nemam pojma, ono, ostavi ga di god, sam da mogu fino presjest. Šta je, ripo live, a? A možda je nešto mreclo na sekundu, ne bi trebalo. Sam refreshajte stream ako vam puca zvuk ili nešto, samo F5. Ko je trenutno vozač? Ja. Ajzi. Ajzi, gdje bi ti pasilo da ostavim motor? Pa, gdje god, samo je fora što ne znam gdje možemo da imamo vremena da sjedne fino, razumiješ. Di ste? Jer ako bude neki uski prolaz, on će se nabijat na nas, pokupit će ga ovdje, da će žiti. Što je to da radi, recimo? Nemam pojma, budi sa čomijem. Ja sam otišao, a sad ću da uzem Audi i dolazim po vas.
Naš abi je siguran, je siguran da nema naši auta dole. Da Naka može sigurno, to provjeri. Sigurno. Pa čekaj, jel to neki natjunan motor ili ono... kurac? Pa gle, Ninja H2 ono... nema. Aha, okej, okej. A može, aj ostaj ga di god, ja ću presjeti na njega. Možda tamo na baušte, ali šta misliš, ne ide da ga sakriješ iza zida nekog. A u jebote, imam 10 HP, ako padnem s motora, gotovo sam. Ako ti slučajno, on čupi na auto, tu izgleda. Meni nesu sav prljavi novac, brate, ja nemam ništa, nisam dobio. Kunjans. Riješća. Vidjet ćete ga prodate, ništa nećete dobiti para. No, nema šansu se jebati. Pa šta si imao ti kod sebe, 20 poluka, jel? Imao sam i prljave pare, više nema. Isto prljave, brate, iz čisto. Kako znaš? Brate, ovo sve što sam prodao, dobio sam 3000, brate, čisto gnozno. A nemoj ući. Vidjet ćeš, prodat ćeš, pa će vidiš. Nemoj zajebao. U nevci se, brate, što bi to lagao. Znači, znači... Kažem da me lažeš, ali kažem ti već. Motor je na vrhu bol štele. Čekajte, nema ti još gori, ja ću gore sa Audi. Otkud njega ovdje, jebijem ti sokole. Znači kad dođeš na vrh, iza plavog kontejnjera vidiš. Okej. A koje je prvi i drugi? Pa ova bliže... Bliže ovoj sili. Ma prava ću ja presjes na motor, koga jebeš, da bude, bude. Da, da, al gore na vrhu. Skroz na vrhu, šta? Skroz na vrhu, da. Možeš da krenemo tamo, ne? Pa možemo, šta? Jedno me jebe to što sam slab sa srcem, baš. Da, da. Moramo neki razmak, jer oni ako udare naše auto da ti izlaziš, ti smrtaš. Jeb ga, vrate, ja nemam ideja, danas sam izgorio, sam vozio od Urala za to, to, to. Drž taj, idem po Audi, jedna i pound. Da lagano je. Da... Da presjedam na motor, a? Čo mi? Čekaj, uzimam Audi, ja ne vam brinuš. Jebote, pa ne možeš ih pobići, nema šanse. Aj sad čekat ćemo da ima šta on ima. Mora gorivo da natrčem i to je to. Ja sam spreman da vam pomogu. Pa kako on tam, šta ćeš? Aj vozamo. Šta? Samo da presedne neko kod mene u Audi, jedan na motor i to je to. A misliš na iti na bolj štjelzer, evo? Ja ću dođem da vam pomognem sada, samo sipam gorivo. Gdje, okej. A vidi on put svakako nas, neće nas stizat, neće samo nas onaj, kako zove, teklat tako, bude imao barem 3 metra. Ne, ne, to je debil. Tezor, tražili smo uslov da se daje. Tako ti je debil. Jesi, ružo, uvjetimo stara. Jesti. Ja me sidim u auto ovdje, neđe ima sat, prim. Slušaš. Ne možeš izaći iz auta, a makni pištolj, možda te pištolj jebe. Mogu izaći, mogu ja izaći, još reći kad još da vidim. Evo je Murija, evo je Murija, vidjela. A nemam pojma, ne trebamo sad ništa, da bi bilo najbolje kad bi naš čomi uspio s Audijem ili ja na motor. Možda upade Naka da se i vio. Mogao si sve zgazi. Eto me, reći sad isto, eto. Ajde. Hvala. Čekaj da probamo presjeti. Ja ću probat Naka sjest na motor, ti ćeš me pokupit autom. Za sad nigdje još, čekaj. Kurac, sedite svi kod mene u Audi, bežimo mi sad. Kakav je tvoj auto s armorom? Nije loš. Ajdi, jesi tu? Da, fen u palta, ako vas neče, da. Do sad. A, penjem ga gore da smo danas presjeli.
Okej. Okay. Tačno tamo, jel? Da. Man, this is shit, bro. This is shit, man. Bacio tebe, bro. Ko je ovaj? Uvidimo. Da, vidiš. Jeste blizu? Da, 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 je prosto. 663. Nisam vama kod me hančarski. Ajde, ja kad sebi napištim. Ja, dva Mustanga, tri Mustanga, Kelić. I evo ga, korveta. Okej, okay, ja sam gore. Čitim vratu da vam otvorim. Ti si kad se skoči sa druge na, sa prve na drugu, jel? Da, pa gore kad kreneš se kreneš. A motor ti je na prvoj, kog sam put. Zato da je motor, ne vidim motor. Ma ne znam, ja ne pisa idem. Okej, aj. Ostavi, nećemo na motor, aj se sjedamo vas, svi. Vidim vas, menjate se, okej. Svi ćemo kod te. Čete vrati da vam otvori, brad. Da, da. Nemoj da sam spletemo da ja odem na, da odemo na istu stranu, please. Tako što. A, ma nećemo. Sjeću ću ja naprijed, aj ti sjed lijevo. Sjed ti prvi, ja ću ostati ovdje da ti sjed. Stop! Ajde, ajde, ajde. Misli se ne igra za nas. Sjedaj, buraz! Moram se na druge ljubavi, bile su samo broj. Pusti! Kurac, ovaj auto je kurac. Što tako? Što tako, brad? A što nas mora ova korveta prati, kak me nervira? Da ćemo pobegnem, ajde. Kaka korveta, imam Audi, lađar! Kupim vas ja, djevojte, ja sam full armor. Ajmo, Naka, kupi Aizija. Di! Ajzi, vići! Evo, naš. Znaš gdje je Uski, Nak? Uski maso, daj mi broj na mapi. A brate, ako ne znaš gdje, znak, sad ću govor da. Neka te crkiš, znaš gdje. Brate, jebe, kaj nisi neki čovjek. Bolji sam radnik nego čovjek. Svi armori nešto cjebani, jesi provalio? Šta kažeš? Znaš, vidio si prvo. Ti armori nešto cjebani, bro. Pa da, nije ni ovaj tvoj nešto baja. Nije, nije. Koliko ide ova pila? Nije mi bitna brzina, ovaj ima dobar handling. Eme i on, boga. Ma, ja mislim da je njegov savršen. Misliš, a misliš da ga nećemo cjebati, a? Nemam pojma. Dobro, da bolje armor ima nego nešto smo vozili, pa. U, evo još patrola. Brate, dobio se od banke 5000, znaš? Da, tripujiš, nešto te sjebalo. A, vidjet ćeš kako budeš prodavao. Prošao sam glavnu. To, naka, doktore. Aj, ukrad auto od Murija, ako možeš, please. Mogu. Ti si tam, Kelly. Mi se evo vozimo na autoputu. Ti si? Na autoputu. Vidim kad tebi, vidim kad tebi. Aha, ti jađe. Točno na 850. Ma vidim, a s koje si strane, bro? U sredini ovde između prolaza. Jesi prošao taj prolaz? Evo me točno na broju 850. A ko te? Ko tebe, Juri, aj ti? Ma Juri me, Kelly, 4 auta. Buraz, možem pobjeć sad lagano, je. Jebi ga, sad te stigo, vjerovatno. Auto.
Daleko ti je, daleko si, daleko si, daleko si. Ako se zaletiš, nestaneš, pobjegao si. Ajde, dobro, možeš. Pješ dole, skrači, ne ide. Ja sam 150, treba sam čekat vamo kad izađeš kroz taj prvi. Ma, pobjegao sigurno, aj bješ tu, dole. Ma u more skači! Tu sakri. Pa ti si, daj, dođi po tebe. Ja im bježim vama, ne zove barake male. Mene su ostavili, mene su... Okej. Evo vas, evo. Mene kad ti očinite, neka skupi nas, daj mi broj. Daj mi broj. Koji broj? Telefona. O, čekaj, da kako nas... Ček da popravim auto. Puti najme skupiš, molim. Piši, Ilija, piši. Pišem. Ilija, gdje... Recimo da pišem, recimo da pišem, da govori. Piši, piši. 553-470-667. Murija prošla, e. Vidio sam. Šta mi ovog fakera? Fakera mi pokazuje, bura. Pisao, bro. Jesam, sad će poslao lokaciju, dođu skupi nas. Ajde, reci mi samo kako se to gleda, ali dobro, ajde. Dobit ćeš poruku. Ajde. Ajde, si slobodan. Ajde, si. Ajde, si pao, a? Nemam pojma. Sam, brate, prati me čitav grad, brate. Sad će baba da te spasi, brate. Ma, brate, ovo je katastrofa. Ne, ne, spašava te baba, brate. Imam 27% armora, pa je... Ne mogu ti poslao lokaciju. Ne mogu ti poslao lokaciju, ne znam zašto. Aj, provajmo ti poslat lokaciju, e. Baba u usta. Kako? Ne mogu ti lokaciju poslat. Ma, boga ti, šta ću ja, reći mi broj, nešto reći. Ma, uzmi broj lokalno da idem spasat majzi, a? Aj, stan tu, idem ja po lokalno. To je broj. Ajde. Kaži mi na radiju kad uđeš, kaži mi na radiju kad uđeš. Ajde ti, deci, da te pokupim. Brate, javim ti za minutu. Hoćeš da uradimo foru, brate, da skočiš na, iz kanala na centralni i ja na centralno. Majku je, jel dolazi? Pa to je nešto. Eno ga gore na autoputu. Ne vidiš. A, na autoputu mi je gore auto, idem ga skupiti, jel ga? Okej, mogu ja da odem, mogu? Ne, čekaj. Okej, tu sam. Imam kockicu, aj, odiš sa mnom. Ajde, deci, ajde. Sada moj za mehančarske, ništa ne vidim. Znači, kad... No, utara. Iza nas je mehaničarske. Ništa ne vidim, jebno. Deci, tačno. E, evo me, jesi ti otišao, Čomil? Ja otišao sam, brate, da spasim Ajzija. Naka, di si ti? Evo me na 810. Ajzi, jel možete da dođeš, brate, do ove... garaže preko puta, bož tele. Eto me na 810. Koje garaže? Sive, šta? Buras, koji kurac mi je s kockom? Ajde, dođe me ovdje krek. Nemoj ne vrlo, dođi na drugi sprat, a ja ću te čekam, brate, tamo uđu kola. Buras, uopće mi nije kocka. Ja idem prodat prvo ove stvari, je. Ajde. Ajde zapravo, eto me potrebe. E, znaš gdje je ono, skreneš desno, pa nemoj desno da ga penješ, nego vamo desno, razumeš sam ja? Pojma, nema, mogu staći se, iskreno. Znam da ću staći. Dio 801, ljudi, jesam ja čoram. Ovdje kraj ovog skladišta na 810. Prema kurcu mogu. Ne znam ti objasniti. Kam vazi meklarna nekog čurantja. 801 ili 810? Jel dolaziš? Evo ti? Krenjam se na drugi. Jel 810 ili 801? Jel? Skreneš. Desno, e. Naka. Ajde ulazi. E. 810 ili 801? 810, ovdje kraj, na cesti eksplodirano auto, pa od njega pravo, samo kraj šlepe od kamiona, ladnjača otkačena.
Dobra. Gdje neko 300 hrena? Dolaze. Putine! Jebote, koji kurac je skocko, ne? Vidit ćeš Ilija na cesti, auto puti. Tonko! Na šta si mogo? Mogao si mi auto posudit. Nije Tonko, jebote Tonko. Osman je. A Jesse Osmane. Mogu li molim te? Molim, šta treba? Auto! E, ajde u auto, brate. Ima još bolji. Ajde, ljubav kako ćeš, šta ja znam, ali ubit će Ajzi prvo tebe pa onda mene. Neće, nisam neće, ti neće. Ja dao, nisam ti ja dao. Ma bez brige, našao sam ga. Ajde, ti? Vozim se. U me hančar slozi. Što smo ukro auto? Isu jebr, šta je ovo, bože. Niko da iz čačka iđeš. A morao sam auto uzeti, tetane. Avion, doslovno avion. Jesi ispod mosta, jesi, tu sam, evo. Nisam ispod mosta, ovdje vidit ćeš auto eksplodiralo na cesti. Gori na cesti, iznad, točno gdje most počinje. S jedne strane mosta. Aj, sjedaj. Gledaj pile, a baba? A ti gospodine. Ajde, sjedaj jebe. More li? Di je ovo, di se ovo prodaje sad tu negdje bilo? Di se ovo prodaje? Medej. Čo mi je dobio 5000, ja ne znam jel njemu ne šubagalo, ali sad me strah otić prodat ovo, dobijem li 5000? Da, se ucrva. Ucrvo se, a? Ma boh, to je dugo put križa. Mogu se neku mjuzu pustiti. Šta ću pustiti? Ili bože, sve su žene iste napijene pa me iskoriste da to slušam. Znaš šta si mogu nakon? Malo ti ga, mrlati. Malo mi ga. Ne mere. Za čevrta. Kako će ja skin tours? Koji kurac, di je ovaj kupac? Aha. Kupcine, stara djupa. Mišić, FN i 4. Oooo, Jeste! Pozdrav. Buraz! Dobio sam 1900 dolara. Pa ja ti kažem, brad. Šta se dešava, neš nije u redu. Ajde, dođi ti da spasiš nas, buraz! Eto me. Šta se dešava i zašto sam dobio 1000 dolara? Dobro pitanje, brate. Nema šta. Bankica, 3000 dolara, dobro sam. Ti ne pitao di si, jel? Naš. Buraz, ovo nije okej, okay, naš. Pa više bi zaradio da smo htjeli gamdoma,
Da ja vozim. Ne vozi, reći ti. Di te treba skupit? Čomi? Ne znam, brate, svi mi jure. I nema pola auta. Da. Ajde, dolazimo po tebe, pola sam skontaj divaš da dođemo. Dobrili su pit, krvnički. Bura ziljan do 900 dolara, pa šta smo opljačkali, pekaru. Pekaru bare opljačkali. Uuu, da je, di hoćeš da te kupimo, imamo sam dva mjesta, ono... Gledaj skoka, gledaj! Ne mere. Za malo. Lako ga mogu. Ne mogu ugrčit, prate, mnogo jako. Buraz, sad će znači da voziš. Vozi, ovdje. Ovakav ti sebe auto moraš uzeti, baš ti nekako stoji. Naš? Je, ali je rola. Lol, fano da naci kažem, a u pomoć sobu i vraćam sve što treba, bez brige. Pa ono, da, nadam se, jer nema nikog smisla da se dobi 10.000 od pljačke. Buraz, ne, gore, dole, streo. Lol, fa, care. Jole, fano da naci kaže, seks kakav Audi. Da, ovaj od Čomija je dobar Audi, je. Buraz, više bi od banke dobio ono da sam, ne znam, nija šta ono. Pa diđem sad. Ravno gdje je ova ograda, ravno pa lijevo. Desno tu. Isse, koji sti. Što ravno pa lijevo? E tu sad vidiš, otvara se ova ograda. Isuse kurvete, ali vrišti, a? I sad sjedam u ovaj crveni tamo auto. To jest možemo i ovog Peugeota koći, koji god hoći. Ujebot, treba vam popravak. Hoći u Peugeot da sjedamo? Moramo. Viš da je nabrijan. Intercooler. 12 volana, 16 ventila. E da, laptop moramo ostaviti obavezno. Mogu ja vi pištolj rok, neđe napad, ne. Nemoj ostaviti to za sebe. E, imam, evo devetku, di da dođem, di treba skupiti? Gdje god. Di ti paše? Hoćeš u crvenoj, drugi kat crvena. Može. Ajde. Sam da vidimo kakav je armor. Dobar. Miša? Ma ne, ulazi. Dobar. Dobro, pa neka ga, što ga moraš kreći. Znači, ne na jedinicu, već na dvicu i čekamo te točno na sredini. Vidit ćeš nas, crveni. Ja samo heli pratite, znaš. Aj onda ulazite u crvenu. Ulazite u crvenu onda, evo devetka crvena, drugi kat. Eto nas. Okej, okay, sad baba vozi. Ja i dalje laptop imam kod sebe, jebi ga, nisam ga ostavio. Ali ako vas heli prati, onda okej. Okay. Svakako nema, ja mislim, razloga da uzmu laptop, jebo. To je obični laptop, kontaš? Realno da. Ulazite, a? Ulazite, jel? Samo masku! Ne mare mi, neće! Ko je to? Jel? Stavi je ti. Ko je to u autu? Putin. Eto nas, brate, za 34... Treći kat! Ko mi je u autu?! Treći, jel? Okej. Ko mi je sjeo u auto, buraz? Kritično je, za treći imamo 1% armora, brate. Ko mi je sjeo u auto? Ne znam, brate. A izlazi iz auta? Izlazi iz auta. Upucaj ga. Ja nimaš auto, naš, mi ulazi. Izlazi iz auta, upucaj ga, naka. Treći kat. Ubi ga. Sekunda, ubi ga, naka, slobodno. Kogod daje? Kogod ti jebe mater, ajde, slaš. Jebem vam se. Dola, popušu mi jaje. Lošavar, jedan. Bravo. Hajmo sad. Čupa!
Počin ga usta, ja malo. Jebem ga usta, ga jebem. Ma riješćemo ga. Sve, samo da ga još jednom sri. Ma niješ ga sve sriješće nikad ne. Hvala, ima. Okej, Buraz, imamo problem, ja vozim kontakt. Nije, nije, nije. Šta ti idu? Nije, nije to problem, da sam moj vjerujem. Mršut, mrš, mrš. Buraz, vjeruj mi da je problem. Ja, sve nije, brat, samo legalno, vjerujem. Sve ću i pop... Ima to, to. Smijel puta kroz prozor, molim. Nemo, ljubite, brat, mrtvi smo od nas, svi ležimo 200 minuta. Ja, ću leža s ono i svakao. Ne udaraj me! Evo, a pustite nas malo, ba. Malo nas pustite, aj. Čam, čam. Boksali smo ga, skroz. Jebam se. Nije Rex, pa nešto. Ubi me. Ne. Satari se. Vod, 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 vod. A jebo ga, da. Kako nas ide ko patiće? A jebem, a nebo. Nebo ga, da. Piču. Jebaču. Da ste vi normalni. Ja to rekli, nema tejzera! Jebe vam špore ti, majko. Ej, jebi se ljudi. Mene ovo nekako... Vezite ga, vezite me... ovog... Ma veži. Vezi ga, ja sam vezu jednog, nema... Vežem. Ne. Ako meni iza auta... Ajde, druže, stani. Vrata, gleda, najbliže. Ma dobra je bolna skurac. Prodal smo stvari. Nek pregleda neko auto. Gdje je sad svako? Dobre, dobro je ovo, dobro je ovo. Ranja se ljudi, ne mene cetrat se aut! Ostani, lice. A šta ti me cetralo? Moram upriti. Jebem. Ma ne, ovo što smo prodali je neki bug mrtvi, kontraš. Moramo dobiti više, to moraju fiksat nešto, ja nije sređeno. Ja ga bezim, patica me tekla. Dobro da se nije prizo tamo. Može i to da stavimo. Mora se fiksat to, nismo dobili 2k, moramo dobiti pun kurac 100%. Jeslo da ja mi čad roš. Ajajaj. Su ovi svi ranjeni, jel? Ne, ne, mi smo pili... Ono, razumiš, mala... Ne, mislim, ima i presjedanja, tako da. Moguće, moguće. Ebed, kaže, uzeli 3000 pratlova s 10 patrola i helikopter. Doslovno, buraz, doslovno. Ne, neki je bug, 100%. Šta je ovo, pljačka, da?